Ćao dragi moji, dobrodošli u novi vlog. Danas ćemo pričati o Beču i kako najjeftinije otputovati u ovaj grad, ali šta sve trebate da posjetite u ovom gradu. Ceo ovaj vlog bit će u duhu sporta, tako da s obzirom da je ovaj dan za mene sportski, kroz ceo vlog verni saputnik bit će mi jazak voda, kao i u svakodnevnim aktivnostima. Nakon hidratacije idemo na jedno mesto, vodim vas na jedno iznenađenje, a odatle krećemo u pravu bečku avanturu. Ostanite u nastavku i uživajte u ostatku vloga. Vidimo se uskoro. Dragi moji, kao što sam vam već napomenula, današnji dan bit će jak i sportski, zato idemo u Planet Bike koji je pomogao da se ovaj vlog realizuje. Sada vas vodim u njihovu prodavnicu da vidimo šta sve to oni od opreme imaju. Hajmo! Dobar dan! I dragi moji, došlo je pravo vreme da pričamo i o Beču. Na samom početku voljela bih da vam predstavim bitne informacije koje su neophodne da znate prilikom odlaska u Austriju i ulaska u Austriju. Na samom početku, što se tiče COVID propusnica, ukinute su od nedavno, tako da ništa vam nije potrebno ukoliko želite da putujete u Austriju. Iz Niša ka Beču imate jeftine avio karte za svega 10 eura. Možete sebi da obezbedite lep vikend. Takođe, cena zavisi od prtljaga koji nosite, ali moja preporuka je da ukoliko bukirate karte online ili preko aplikacije, neophodno je da 24 sata pre leta obavite check-in online kako ne biste imali nikakvih problema na samom aerodromu. Takođe, Niš-Beč, let traje 1,5 sat, tako da vrlo brzo i bezbedno ste u jedan od najlepših gradova u Evropi. I sada kada smo sleteli u Beč, voljela bih da vam malo kažem i o mojim prvim utiscima. Ono što je mene prvo onako iznenadilo jeste bila bečka arhitektura. Te boje njihove, te šare na građevinama je nešto nestvarno, tako da mislim da će i vas da oduševi kada budete prvi put boravili u Beču. Druga stvar jeste jezik. Znala sam da u Beču ima dosta naših ljudi sa prostora bivše Jugoslavije, ali toliko me je iznenadilo i pozitivno oduševilo da se toliko priča srpski i sama pomisao da ste u nekom drugom gradu, u stranoj državi gde se toliko priča vaš jezik je stvarno nešto prelepo i nestvarno. To su neki moji prvi utisci, a vaše mi pišite u komentarima. Kako se najbolje kretati u Beču? Po mom mišljenju najbolje je koristiti javni prevoz. Takođe u Beču su dobro organizovane i biciklističke staze, tako da možete da rentate bajs i koristite bajs po Beču, kao što ja to danas radim. Ili da jednostavno kupite metro kartice koje mogu da važe 24 sata, 48 sati ili čak nedelju dana. Ona koja važi za sat vremena, odnosno kupite na metro stanicama, košta 2,5 eura i traje vam narednih sat vremena. Za narednih sat vremena možete promeniti 10 metroa ili koliko god želite, ali nakon sat vremena prestaje da važi. Takođe, ukoliko kupujete karticu na nedeljnom nivou, imajte u obzira da počinju da važe od ponedeljka, tako da ukoliko kupite u sredu, važit će vam samo do nedelje. Takođe, što se tiče prevoza, ukoliko želite da neki poseban događaj obeležite na jedan specifičan način, moći ćete da rentate tramvaj, tako da ukoliko planirate venčanje ili ukoliko planirate proslavu rođendana ili nečeg velikog, možete da rentate tramvaj i da napravite rutu po Beču koju želite da obilazite. Tako da je to nešto
baš onako zanimljivo i interesantno. Više informacija o samom rentanju tramvaja pisala sam vam u storijima i oni su zapamćeni na mom profilu, Instagram profilu, u highlightsu o Beču. Tako da pronađite malo više informacije tamo ukoliko vas to interesuje. I dok pravim mali predah od vožnje koji mi je preko potreban, voljela bih da vam kažem nešto o vremenskoj prognozi u Beču. Dakle, dok sam boravila tamo, kao što ste mogli da vidite na storijima koje sam kačila na mom Instagram profilu, ide automobil, ne zamerite zbog zvuka, nadam se da ćete da me čujete. Dakle, što se tiče same vremenske prognoze, kao što ste mogli da vidite na mojim storijima, na Instagramu, žalila sam se konstantno, jer je vremenska prognoza toliko promenljiva da ukoliko planirate da posetite ovaj grad, budite spremni da nosite sa sobom garderobu za 4-godišnja doba, jer se ovde vremenska prognoza smenjuje iz časa u čas, tako da se ja na to nisam toliko oslanjala, ali za promenu je lepo bilo boraviti u kišovitom Beču, mada do duše meni se više sviđa kada je obasjan suncem. Prva od top 5 destinacija koje sam ja obilazila jeste bila Hundertswasserova kuća, nadam se da sam je izgovorila pravilno. Jedna je od najzanimljivijih građevina turističkih atrakcija. Ukoliko se prvi put nađete u Beču, preporučujem da je obiđete jer ispred nje možete da pravite fenomenalne fotografije, a pored toga jako je zanimljiva jer je fasada u raznim bojama, šarnolika je, prozori na njoj nisu jedan u istom obliku i veličini, tako da biće jako interesantno ukoliko je obiđete. Takođe postoje stanovi koji se mogu iznajmiti u samoj zgradi, a u samom podnožju zgrade nalazi se prodavnice suvenira, tako da tu možete provesti neko vreme i uživati dok kupujete neki od suvenira. Lokacija number 2 je Prater, odnosno zabavni park, jedan od najvećih u Beču. Ukoliko volite lude vožnje ili ukoliko ste osoba koja voli malo mirnije vožnje da razleđuje Beč, svakako to možete uraditi u Prateru. Postoje razne sprave na kojima se možete voziti, tako da obavezno obiđite ovaj zabavni park. Ono što bih ja vama preporučila jeste da ga obiđete u trenutku zalaska sunca ili kada je noć, jer nekako izgleda romantično i drugačije je kad vidite Beč u njegovom sjaju, noćnom sjaju. Dalje idemo do Belvedere. U celokupnom ovom kompleksu nalazi se gornji i donji Belvedere, botanička bašta, ali i ogromni parkovi u okolini. Moja prva odluka je bila da prvo obiđem spoljašnost i uživam u lepoti ove prirode. Nakon toga sam odlučila da posetim muzej u Gornjem Belvederu, zato što je jedan od popularnijih za turiste i zato što sam imala prilike da izbliza vidim slike Gustava Klimta, ali i drugih slikara, tako da preporučujem da posetite Gornji Belvedere. Cena dnevne karte po osobi je 18 €, ali imat ćete prilike stvarno da doživite i vidite prava umetnička dela izbliza. Katedrala Svetog Stefana se nalazi u samom centru Beča i jedna je takođe od glavnih turističkih atrakcija, tako da moja preporuka je da obiđete i ovu katedralu. Ulazak u samu katedralu je besplatan, ali svaki širi obilazak uz vodiča se dodatno naplaćuje od 6 do 20 €, ali svakako preporučujem da je obiđete i da osetite njen mir, jer je stvarno unutrašnjost katedrale nestvaran. Posljednja lokacija na listi jeste Štad park. Za sve ljubitelje prirode ovo je pravo mesto za uživanje. Ukoliko još imate sreće sa vremenom, moći ćete da uživate u ovom najvećem parku u Beču. U središtu parka nalazi se veliko jezero, tako da ukoliko želite da ostatak vremena provedete tu, moći ćete da jedete, čitate knjigu ili prosto samo uživate u prirodi. Ljudi često vole da prave i piknik ukoliko se tamo nađe, tako da meni kao nekome ko je od skoro počeo da obožava parkove, ovo mesto je pravo za uživanje.
Dragi moji, ostala sam vam dužna i samih cena u Beču. Kao što možete da pretpostavite, Beč je jedan od najskupljih gradova u Evropi, tako da što se tiče šopinga nemojte mnogo da se oslanjate. Što se tiče hrane u supermarketu i restoranima, cene su možda duplo veće nego kao kod nas. Takođe, dosta imate srpskih restorana, tako da uživaćete u srpskoj hrani. U supermarketima možete naći skoro sve naše proizvode, tako da ukoliko se želite naše hrane, nemate uopšte problem sa tim. Ono što bih ja vama preporučila jeste da probate kafu u Kornetu, koja se nalazi na posebnoj lokaciji i jedna je od 50 najboljih kafa na čitavom svetu, tako da takođe i to imate na mom Instagram profilu u sačuvanim storijima. Pogledajte, vidite gde je lokacija, sve sam vas navodila kako treba. Tako da tamo imate sve što se tiče hrane i šta sve trebate probati u Beču. I dragi moji, upravo ste imali prilike da vidite kako sam ja to pogled imala sve ovo vreme dok sam vas vozila kroz vlog. Nadam se da ste uživali i da ste pokupili neke bitne informacije pre samog odlaska u Beč. Ukoliko vam se sviđa ovaj vlog, molim vas lajkujte, subscribeujte se na moj YouTube kanal ukoliko ste željni neke nove destinacije. Takođe na mom Instagram profilu uvek imate opširnije o svakoj destinaciji, o svakom gradu koje sam obilazila i koji ću tek da obilazim, tako da zapratite me i na Instagram profilu. I ono što još uvek imam da vam kažem, a to je da ukoliko imate još neka pitanja ili ste već obišli Beč, molim vas pišite mi u komentarima. Do neke nove destinacije, do nekog novog vloga, šaljem vam ogromnu pusu. Vidimo se, ćao! Dragi gledalci, kao što sam vam već napomenula, prekid mozga, idemo u Planet Bike koji je pomogao da se ovaj vlog realizuje, da vidimo šta sve to... Evo, malo izražava. Ćao, čao, kako ste, da li se čujemo u programu? Reći ću vam u početku najbitnije informacije koje treba da znate što se tiče Beča. Zadiše se kao luda! Aj, stani! Yes! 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 Samo da mi nije ova frizura, ja! Pa kakva frizura, bre, na bajsu, ja, Anđelija, živote!